Aj pomirišti ću pakovanje. Goco, šta je bilo Goco, dobro? Goco? Predstavljamo vam Dario Kesegi YouTube kanal. Ovakav neverovatan kontent možete samo ovde videti. Subscribeujte se i vi po ceni na ekranu koja iznosi samo 0 dinara. Cene, dobrodošli u Vlogmaštajn. Vlogmaštajn! Iako je 4. novembar. Znate ljudi kad je najbolji vremen za početne Vlogmaš? Juče. Na mesto da ja sam... A Juga, to ću mišti, jel? Znam. Ukrasi. Koji si ti više omljeni, roz ili si? Roz. Evo sad, ovo stoji na igrace, recimo. Evo, šta ćete se desiti? Hlad! Eto ti Vlogmaš, bit će promašaj. I dalje uzimam moju, gle, džubre jedno bezobrazno. Ovo ne smeš dirati. Čekaj, da okačemo na nešto što će možda biti kao... Evo, recimo... Bravo. Eto sad, ovo je igrace. Koliko ti moraš visoko staviš ilu? Ja kad imam puno ljutog. Nemam je mrdat ruku, hvala. Evo još jedan ukras zeleni. Koliko je lik intenzivan, brat? Kaži hvala. Hvala, kako ti mogu pomoći? Gle, Goco se dotrala, brate. Ćemo mi svaki dan kačemo jel koliko ćeš svako oblačiti. Šta? Koji je plan, Goco? Sastavim i jel koja ćemo dokitimo. Hvala, brate, mrdaš mi kameru, brate. Aaaaaaah! Hvala, lim je lopo. Nemoj se netro, će mi uši. Aaaaaaah! Ništa me hvala. I mi izgleda kao da ima 2 grama, ali prejak je, brate. Ček, šta? Šta radiš ti, Goco? Znate, sad ću ono što ne znam najbolje da crtam. Kira. Kako si znao? To svi... Mislim... Ajmo da ću mačku. Može. Užasno je! Neeeee! Ima truntavu facu, brate. Znaš se popisat? Merry Christmas! Mjao! Meo! Piši mjao na srpskom konju, je? I don't wanna last for Christmas. And I don't care about the present underneath the Christmas tree. Make my wish come true. Ljudi, Goco je sve ukrasila. Ljudi, Vlogmaš je tek počeo, imamo plan da traje Vlogmaš 3 meseca. Ići ludnicima da se nasnijemo kako dalje. To hladio. Gde ste ljudi, evo počinjemo klip u autu. Tu je ta stara ekipa Vlogmaš Time. Pitajte se da li smo shvatili ozbiljno stojni tenis. Ne. Nismo, ali smo zato kupili reket. Idemo da igramo stojni tenis, došli smo u reku kluba. Meni se jako tiški. Moj jedin cilj u životu je, osim da pobedim Goco u stojnom tenisu, je se da završim novim zidima i štampam, vidi kako je lijepo. Ali, želim da mi ištampaju i da staje Getty Images preko. Gledam 100 fotografija. Evo nas ljudi u kineskoj četvrti, kupili smo brdo neke nasumične hrane koje su kao popularne kod njih na njihovim prostorima. I tu nam inače Vesić. Vesić je inače jedan youtuber koji živi u Padaju. Ne znam da ste čuli nekad za njega Vesiću, predstavi se ti prvi put na našem kanalu. Nije prvi put, drugi put. A drugi put, da. Vesić je čovjek koji se ne boji struje. Samo sam dobio proliv danas od nje. E, da. I pošto je Vesić dobio proliv, mi smo bili u fazonu, aj kupimo hranu koju u životu nije jeo, da poboljšamo. Poboljšate moje stanje. Trenutno gledate, ruski rulet kineske hrane sa italijanskim hrtom u Srbiji. Ja guram ruku i šta izvučem, to jedemo svi. Nice. Ovo sam jako uzbuđen. Gumeni bonboni kukuruza. Opa. Znači, ja imam neki stomačni problema, jutros. Ako me ovo ne protera, neće ništa. Znaš kako dobro mi liši ispod njuši.
Wow. Veske, hladaj. O, ne daj hladu, ne daj hladu, ne daj hladu, juu! Daj hladu, pomiriše. Ne! Ne me bih zorzal. Ne! Inače, ovo nekako po meni bombom. Nemam mi nekako s obzirom koliko je jak miris. Jel da? Može ovako koji možeš pojesti. Ali ima malo ukus kukuruza. Ovako izgleda glasno. Asi ga, ga ricnula vrahić, brate. Ja jako želim ovo. I gotovo. O, nice. Aj. Mene ovo zanima kad smo uzeli. Ovo je sok. Znači, ovo je sok? Mi mislimo da je ovo sok. To je podsjeća kao kad sipate štilovo ulje u primer ili u motornu testu, isto je takvom pakovanju. Samo podsjeća što ovo gore. Moram akaze, a? Ali sla! Gdje je gricni? Kako gricni? Ima ukus. Kao neka vanila nešto. Ja mislim da se ovo razbažio s vodom. Misliš? Ja mislim da ne. Baš iskreno, odlično je. Ali jako je fan za piće. Zanimljivo je, no? Ja bi ovo lagano cijenio s nekih 7-8. 7. Ja bi dao 7, tako. 6-7. Ovo, evo ga, ovo je klinac. A to su, unutra se, a unutra se nalazi. Znači, to je kao neki, ne znam da se ovo pije ili se žvaće. Kako se ovo jede? A jedno otvaranje. Ja, iskreno. Kako se ovo otvara? Oh my god. Au, brat. O, ovo film miše, čekaj gozo. Ajmo ćemo. Ja mrzim žele. Ajde živjeli. Vesić pojava. Zanimljivo je. Pazi, fora, sve vate na to da je ti namiriše u sve ništa. Ocena ovog slurpa. Ja iskreno 9. Ja bi nakon 7 igra. 2, brat, ja ne volim žele i još nijem neku uz. E, ovo, sok od deteta, gledajte sad ovo. Uzmu decu u Kini prane sok. Lažem ljude, nije to istina. Pogledajte. Mislim da bi trebalo da sipam u čašu, a? Fino, a? A ja bih dao onako 5,8. Rišio? Ovo smo ispuzili, ali ovo nema smisla, testiramo testo, brad. Ovo je skromno testiranje kineskih hrane. Uputstvo. Fiu. Sviću video ovo. Čekaj, vidi ovo što sam ja uzao, brate. Ko želi da proba? Ja želim da proba. Mogu da omirišem se? Nije dobro 100%. Ovo, kako miriš onako opasno, jako opasno. A vidi, dobio sam neku grebrav karticu. Ozbilj, ja. Veske, evo, podijelio sam na pola. Aj, Veske, ti, ti, 4, sad. Aj, evo, u ljuto. Au. Ja mu psicu. Aj, svakno ti zvuči po jedan. To je poki sa čajem. Je, meni miriše na neku čokoladu. Baš loš, ono, baš je čaj. Nema, ovo ja sam čajem. Uvijek miri su bodu 100%, ukus nešto nasumično. Idemo ovo, ja isto mislim da je ovo čaj, jer ovo isto tako smrdi. Samo što je brownsko. Znaš onako film kao ovo. Uuu, ne znam šta je ovo. Ja ću popit do kraja, nije mi krivo. To sam ja izabrala, mene jako, jako zanima. Julijan. Dobro. Kao, ovo suđe. Su neki granule unutra. Ja greći sa strane, da ti baš. To je pokao. Je da, ste gledali vi rok trajanja ovdje. O, ne, promašio se! Znam se sok koji se ovako mrda, bre. Aj, pogledaj ovo. Kao gel za kosu, bravo, god. Kako bi se oni osjeli kad bi probali paprika, šnaš, pasulj, deskar, šta bi ono oni bi rekli, wow. E, sada, demonske loptice. E, meni se svidio ovaj lik, a ovo mi se nije svidilo, ali rekao, ajde, uzet ću. Šta je ovo? O, puklo je! Gleku zube da ima! Neko maslina. O, dobro mi riše, bre. Znaš kako je dobro, neki kikiriki, bre. Znači, ja pomriš. Ovo je najčudnije stvar koja ima kikiriki u sebi, ja sam ja pojao. Sve kombinuju s nekim želeom i s nekim andracima. A znaš što sve mora biti u to, bre? Sad probavamo neke bombone, znači jako volim bombone. Znači, ovo je drugo pakovanje. Evo ga i bombon. Evo ga. Ovo je inače ovako zapakovano. Veličine očiju. To je kao kutija cigara, pakla cigareta. Ima. Ovo je neki jak mento. Negro. Negro bombon. Sjetili sad, ovo je voće durijan. To je voće koje najviše smrdi. Smrdi teran povraćan.
Ajoj. Ja se ljudi ovo ne znam zašto ovo voće ima u Zeldi. Ja mi zanimamo. Već i to smrde. Pa ne znam. Ma ne. Ajde pa mi rišti ići pakovanje. Ovo vamo smo redili. Da, ovo svi ću ja da pomijem. Ja mi zabolao. Ja sam udahnuo cijelo pa. A smrdi cijelo stan. Znači ja sam udahnuo. Daj da. Ali udahni pošto je jednako ja. Pa nije to strašno. Jako na čokoladu onako. Aj, ti si, kak ti čokolade, što ti normalno brate. I? Na plin mi se osim. Kako plin? Ajde. Vesti će da ja. Ali kažu da ima dobar. To si grize? Da, kažu da ima dobar ukus. Ima bro. Ima. Fin lak. Vesti će kako ste joj. Goco, šta je bilo goco? Jesi dobro? Goco? Ako se još uvek niste subscribe-ovali, ne znam šta čekate. Veoma jednostavno kliknite na dugmence i zazvonite zvonce. Wow, upravo ste zapratili najkvalitetniji kanal na Balkanu. Ali to nije sve. Na ovom istom kanalu možete pronaći na stotine klipova. Ovaj savršen kontent gledajte kada god poželite, potpuno besplatno. Zaboravite na dosadu i kažite ćao epskim imovima. Ne morate žuriti jer količine su neograničene. Užas ljudi. Oće stoji na terasi dok ne bacimo.